sića na sreću podanka. Pozvana je na audiciju i izabrana za spikerku kada je imala samo 17 godina, a kasnije saznala da je u konkurenciji bilo 200 ljudi. Posle dve godine rada sa lektorima i drugim stručnjacima, prvi put se obratila gledaocima televizije Beograd 1963. Sve ostalo je istorija. Danka Novović postavila je visoke standarde i uzor je i danas mnogim voditeljima i spikerima. Nažalost, tek poneko na našem današnjem medijskom nebu ima stil i dikciju koji se mogu meriti sa njenim i njene generacije. Vodila je dnevnik na RTS-u preko 4 decenije, dugo je i uređivala vesti ove kuće, ima iza sebe i nekoliko emisija, ali za sebe voli da kaže da je pre svega spiker. Njen glas pleni i danas. Dobila je i značajna priznanja za svoj rad. Ušla je i u pesmu kada joj je legendarni Toma Zdravković posvetio pesmu Danka u kojoj je ovekovečio svoju neuzvraćenu ljubav prema njoj. Priča Danke Novović o Beogradu počinje u šumicama nedaleko od mesta gde su se nekada nalazile malene kuće. U jednoj od njih živjela je kao dete i sasvim mlada devojka sa porodicom, kada su došli iz Prokuplja gde su živjeli zbog službe njenog oca. Ovo su šumice. Sada se zovu šumice, nekada je to bila Denkova bašta. Ovde su nove zgrade. Tu je bila kuća moja, ne moja, nego je bila neka vila Dana. Bio je gazda i tu je živjela moja tetka u prizemlju te kuće. Inače, sve su bili male kućerci, nije to bilo nešto veliko. I mi smo, 51. moj otac umro, bio učitelj, ja sam se slučajno rodila u Prokuplju. Kad je tata moj umro, moja majka je rekla nas troje, dva brata i mene, i rekla ja idem u Beograd, jer cela njena familija je živjela u Beogradu. I ona je htjela da mi tako se školujemo ovde, da kaže ona da postanemo ljudi, eto. Hrabrost je bila velika otići iz jednog, iz sela koje je, gde je moj otac bio učitelj, kod Prokuplja, doći u veliki grad. E sad da vam opišem kako je ovo bilo. Ova sad ovde ulica, vidite, imamo duplu. To je nekada bila kaldrma. I mi smo je, tu kola nisu prolazila retko, to je bilo čudo prirode kad se pojave neka kola. Ali mi smo se zato divno zabavljali jer smo se sankali, spuštali se od ozgo i išli do dole. A dole je Denkova bašta, bio je potok, jedan mostić. I često se događalo da upadnemo u taj potok. Divno smo se družili jer je puno, ja sam imala dva brata, onda brata od tetke, bilo je tu puno dece, bilo, mislim, mladih. I mi smo se divno zabavljali, vrlo smo se dobro družili. Ovde preko puta je bilo brdo. I tu su svi naša braća ili rođaci ili komšije igrali fudbal. Mi smo pravili tako neki put neku žurku. Išli smo na plažu. Pored starog mosta s leve strane, to je jedino bilo kupalište, mi nismo znali zadu. Onda bi naše majke spremile punjene paprike ili tako nešto, pa se to stavi u lonac, pa se ide trolebusom ili nekim prevozom već kad šta je bilo. Tako da je to, ja pamtim to svoje, tu mladost, detinjstvo, zbilja najljepši deo mog života. Jer, što ja kažem, divno je kad imate divnu majku, iako je moj otac rano umro, majka je zamenila nam je sve. Divna dva brata i onda nema veće sreće kad smo svi zajedno. Mi smo tu živjeli u toj kući, u jednom, moja tetka je tu živjela, imala je znatno ono vreme, nije bilo soba, kuhinja, kupatilo nije ni postojalo. I tu je bio jedan podrum u toj kući, moja majka je pitala gazdu, mogu li ja u taj podrum da uđem? Da ja ga okrečim i sredim. I moja majka je zbilja to napravila jednu lepu sobu. I tu je bilo još jedan mali prolaz kao predsoblje. I nama je tu bilo jako lepo, iako je to bio podrum i niski onaj prozor, kad padne sneg, pokrije taj prozor. Ali smo mi tu lepo živjeli, mislim. Nismo imali, nismo bili bogati, naravno. Niko nije bio, u stvari, u celom ovom kraju nije bio bogat. Svi smo bili tako. Ali bilo je puno ljubavi, to je ono najvažnije. Muzika.
Šetajući svojim starim krajem, Danka nam je ispričala ponešto i o svojim početcima na televiziji. Sve je nekako ipak počelo u Šumicama. Ja samo moram još samo nešto da kažem, da svi moji prijatelji koji, sa kojima sam se ja družila, su zvali kad su vreme pratili, recimo, kući neko od mojih drugara, pratili Šangaj. Zvali ovaj deo Beograda Šangaj, zato što je to bila periferija najstrašnija. Šta se sada događa? Jednog dana ja ne mogu da setim tačno, stvarno ne mogu da se setim kako sam ja otišla u centar Beograda, odnosno u Radio Beograd, u grupu Brate Miladinovića. Ne mogu da setim neko me je odveo. I odnaput sam ja sve moje drugare, moje prijatelje, jednostavno ostavila. Ja sam otišla u centar. Našla sam neko drugo društvo, neke druge prijatelje. Oni su bili, boga mi, tužni i bili su ovako nesretni. I onda su me kasnije, jedan od njih je i Jovan Mrđenović, koji je posle otvorio tabor, koji je stalno pričao, ma uopšte nas nije ni gledala, ona je otišla, našla je neke druge. Tako da smo mi ostali, kaže, tako, a toliko smo bili svi zaljubljeni u nju. To on sad priča, nema veze, on je sad i moj kum. Ali tako sam ja došla u Radio Beograd i u grupu Bate Miladinovića. I stvarno stekla nove prijatelje. Tamo je već bila Vesna Nestorović, Staka Novković. I mi smo počele, u stvari to je... Nijedna od nas, mislim, pre svega ja nisam mislila, nije mi padalo na pamet da ću ja biti možda... To je dramska grupa Radio Beograda. Nisam možda mislila da ću ja biti... Ni da idem u glumice, to me nije ni interesovalo. A kamo li speaker, mislim, u to vreme televizija, to je negde bilo 60. recimo godine, 59. ili tako, strašno. Uopšte nisam razmišljao da ja mogu, koja televizija, koja je znao maltene za televiziju. Međutim, ni glumica, iako sam imala neke ponude za neke filmove, mene to nije interesovalo, a sam učestvala u nekim školskom nekom Radio Beograda, neki školski program u nekim dramama. Ali to je više bilo ono, decu iz grupe angažuju i tako. Međutim, jednog dana je došao neko i počela je televizija, već 62. godina, 61. Bili su im potrebni novi spikeri, odnosno novi najavljivači, jer tad su bili najavljivači programa, najavljivačice, nisu bili kao danas piše i tako. Bila je potreba, znači, za novim licima. I onda smo mi počeli da radimo sa lektorom, sa Batom. Tu je bio pokojni Brana Surutka. I eto tako, tu smo jedno, dve, tri godine radile i sećam se, 64. godine, tad su bile dve najavljivačice, Evica Laban i, kako se zvala, setit ću se, nešto je bilo loše Evici, oni su došli kod mene, ovdje sam još stanovala, došli su kući i rekli ti spremi se, danas nastupaš. To je bilo moje prvo iskustvo, bilo je na sajmu, je bio naš studio. I ja sam prvu najavu dala, jer tad se najavljivao program od 5, trajao do 11, znači kompletan program se najavljivao. I ja sam svoju prvu najavu dala 18. decembra 64. Tako sam, eto, došla na televiziju. I always get what I aim for, and your heart and soul is what I came for. Danka Novović povela nas je i pred 6. Beogradsku gimnaziju na Zvezdari, svoju nekadašnju školu za koju je i danas vezana. Ovo je 6. Beogradska gimnazija, a nekada smo je mi zvali 6. Muška, jer tu su valjda bili samo valjda išli muškarci, jel tako? Nije bilo zajednička odelenja. I sada, ja mislim da ove godine, tu je dosta poznatih ličnosti, glumaca, Ružica Sokić, Snežana Savić, onda Ivan Bekijarev, još ima dosta, ne mogu se već setim, koji su završili ovu čuvenu 6. mušku, koja je bila jedna od jačih škola u Beogradu. Sada, ova škola, ako nisam pogrešila, ove godine proslavlja, mislim, 80 godina.
Ja, mi smo sada direktor ove gimnazije, jedan mlad čovek koji je... Napravili smo jednu skupštinu od bivših učenika šeste muške. Ja sam predsednik te skupštine i sada ćemo verovatno negde na jesen praviti proslavu veliku. Naravno, pozvat ćemo sve bivše učenike koji su išli u ovu školu, jel, da dođu na tu proslavu. I to je bila... Ja ne znam, u moje vreme, ja to kad kažem u moje vreme, je, zašto je bilo zanimljivo, je bilo puno sekcija. Od dramskih, slikarskih, sportskih, hor je bio, znači, mi smo se bavili nečim, nije ono samo učenje. Ali još nešto što je zanimljivo, preko puta šeste muške sad je Zvezdara teatar. Nekad je tu bio bioskop. I to je bilo ovako mamac za nas, učenike, jer smo... Događali se da pobegnemo s časova ili igra neki film fantastičan i onda mi tako brišemo sa časova i idemo da gledamo ovaj film. A tu je i bilo igralište i danas je Hajdukovo igralište na kome smo mi vežbali, imali smo jednog Srećka, profesora fizkulture, koji nas je učio da iz vazdušne puške da pucamo. Zatim smo te sportske, bila smo sportska takmičenja između škola beogradskih, rukomet u odbojci, u gimnastici. Ja sam volila rukomet, igrala i gimnastiku, to mi je ovako bilo naj... Tako da je to jedan lep period, ja kažem ovoj deci kad neki put dođem u školu na sastanak i tako, svima kažem, deco, tako je divno, vi ćete, tek kad dođete u moje godine, shvatiti šta je lepota dok si u školi, dok si u gimnaziji, to prijateljstva koje ostaju i dan danas, oni malo gledaju ovako nepoverljivo i misle da ja nisam u pravu, ali dobro, vidjet ćemo. Eto, to je šesta beogradska gimnazija. Stigli smo i na Taš Majdan, pred sportski centar Taš. Za ovo mesto i legendarnu diskoteku Cepeli, koja se nekada nalazila u blizini, Danku vezuju mnoge divne uspomene, a malo je poznato da je u toj diskoteci kao gimnazijalka bila i profesionalno angažovana da peva. Pa ja sam počela to u školi, kažem, mi smo imali i hor i te razne sekcije. I pošto su moja braća već počela da sviraju, tako naučili su sami, onda sam ja isto... Lepo pevala. Pevala sam na nekim školskim igrankama i tako nekim proslavama. I onda se sad je vrlo zanimljivo da je ovde... tu je bio, ja ne znam sad šta je, Cepelin ili ne znam šta. Nekad prvi omladinski klub u Beogradu je upravo otvoren tu. I ja sam bila u gimnaziji i Minja Subota i ja smo... uveče pevali. To je prvi omladinski klub u Jugoslaviji onaj. I vrlo lepo, pošto su dobro i plaćali. Znači, nisam besplatno pevala. To je pripomoglo, naravno, moje penziji dodatno, da mami i ja nešto pomognem. Ja sam tu pevala, u ono vreme pevala sam. Inače, volim rock muziku. Onda je tad su bile kancone italijanske. Jako ove moderne, ja sam pevala neke, pošto moj glas bio taj alt kao Milova, pevala je nešto iz njenog repertoara. Tu sam ja, završim časove popodne, u gimnaziji, bio sam sedmi gimnazije, ili treći gimnazije, ono. I onda moj brat mlađi i ja, on me prati, ja dođem tu, uveč tu pevam, do 11 otprilike, to nije bilo kao sada da do ujutru, jel? Ja sam sve pevala dok jednog dana, jedne večeri, nije došao jedan košarkaš, umore, neću mu zato pominjati, vrlo poznat košarkaš, malo pod gasom. I ovako je mene pozvao i rekao, dođi malo vama da mi otpevaš jednu pesmu. I ja sam shvatila, mene on tu uvredio, da ja sam, znači, ono, kafanska pevačica. Što je meni bilo strašno. I ja prestanem da pevam. Vrlo mi je bilo žao, ili mislim, lepo bilo plaćeno i zadovoljstvo je bilo družiti se sa tim svetom. Prestala sam da pevam tu i nisam više, onda sam otišla u grupu Bati Miladinovića i moja pevačka karijera je tako završena. Onda sam pevala neki put tako u društvu kad je
bilo da pravimo naše redakcijske neka slavlja ili kad smo negdje u nekom dobrom raspoloženju. Onda sam volila da zapevam. Sad više sve manje pevam ili manje izlazim i drugo, nije više to to. Možda sam ja već malo prevazišla mi vreme i tako, ali ne pevam više. Iako naravno dobro pevam i dalje. Evo ovdje smo došli, jer je, nažalost, ne znam koliko možemo da vidimo, nekada je samo bio Tašmajdan, bazen. I mi smo svi dolazili na Tašmajdan. Jako smo vali. Tu je dolazio pokojni Žućko koji se s nama družio, radio je korač. Dosta poznatih sportista, ili je to bio sem Difa, ne znam da li je Difu bilo, to je bio zatvoreni bazen. I tu je bilo jako lepo isto druženje. Onda mi je bio u gradu, blizu. Tu je bila divna pozornica, Tašmajdan, gdje se sve, nije bilo druge pozornice u Beogradu. Tu su se održavali koncerti, priredbe, izbor za Miss Srbije, za Miss Jugoslavije, tu na Tašmajdan. Ja mislim da će sada, kako sam čula, da to preuređuju, da sređuju, što je bilo jako dobro i divno imati ovakav jedan objekat u samom centru Beograda. Eto, to je priča iz tog, tih negde 70-ih godina otprilike. Na mestu gde se kraj Tašmajdanskog stadiona nalazila diskoteka Cepelin, sad je gradilište i baš ničega nema. Nažalost, šta je ostalo od tog omladinskog kluba gde sam ja pevala, kasnije to Cepelin, to je stvarno bilo jedno lepo mesto. Verovatno će sad tu nešto da se preuredi, verovatno će biti možda još isto tako neki restoran. Ali zanimljivo je, mislim, u Beogradu nije bilo kafića, nije bilo disko klubova. Pravili smo tako žurke ili ponegde neke igranke, to bio Lazarac ili na Kalimegdanu. Onda ne znam gde je još bilo nešto na Krstu, Radnički. I ošte je taj deo Zvezdare, gde sam ja, Bulevar, Crveni krst, Vojislav Ilića. Mi smo svi tu je puno poznatih sportista odatle poteklo. Od Ražnjatovića, Korać, Sija Nikolić, Zimonić. I mi smo se svi vrlo družili, smo svi iz kraja. I onda tu je živo naravno i Gaga Nikolić, čuveni glumac, koji je kad je bio mlad, on je teo da ide, hoće da ide u glumce. Mi smo ga svi gledali kao čudo, zašto ti ideš Gaga u glumce kad nisi lep? Jer Gaga je sad fantastično, izgleda što je stariji, on sve zgodniji. I Gaga je tako uhvati mene i moju, posle i koleginicu, i drugarica mi, prijateljica, bila Staku Novković. I on stalno priča tu priču, ja se malo i ne sećam, ali bilo je verovatno tako. Da je on nas izvede, kao, kaže, ja njih izvedem i sad ja tamo na igranku. Kako vide neke, one mene tako šutnu i ja ostanem, kaže, ostavljen. I kažem, Gago, izmišljaš, ne, sigurno. I sigurno je bilo tako, jer on nama bio, ja mu sad kažem, pa ti si nama bio najbolja drugarica, kako sad mi, volili smo mi da nađemo neke momke. Tako da, da su samo te igranke, ja sam volila rock'n'roll i igrala sam jako dobro rock'n'roll. I sećam se da je moja mama, koja je naučila da šije sama, nikad neću zaboraviti to, tu žutu suknju dlanog platna, dole je bio žipon, crna majica sa vejzezom, 3/4 rukavi, kao iz filma, ono, briljantin, da, baletanke. On je širok kajš ovdje koje se zateže i onda tako se i konski rep. Mislim, stvarno je to bilo tako, tako se i nosilo, je bila moda, divna moda bila. I onda sam ja, to je daleko škole Vojislav Ilića u kojoj sam ja išla, osnovna škola. Tu je bilo isto neki Sinđelić, nešto. Bilo je neko i tu bila igranka, ja s braćom mojom. I tu sam igrala rock'n'roll i dan danas volim rock'n'roll. I kad se dogodi da imam dobro partnera, i dan danas igram dobro rock'n'roll. Eto, tako da... Ali sad je druga i muzika koju ja malo... Ja volim, kažem, rock'n'roll, volim jazz, volim tako taj evergreen. Ne slušam ove novo komponovani i tako. Ali je lep bio život u Beogradu. Mi smo se jako lepo družili. Bilo je pravog drugarstva, pravog prijateljstva. Nije bilo svađa takvih. A mislim, agresije. Meni je to sve sad vrlo čudno. Toga nije bilo. Posuđemo se mi, verovatno, i ne znam. Ali to je bilo sve, za pola sata je sve, nema veze. I družili se, i bančili, izlazili, a sve to neko bilo drugačije.
love me, leave me, let me be lonely. You won't believe me, but I love you only. I'd rather be lonely than happy with somebody else. You might find the night time the right time for kissing. Night time is my time for just reminiscing, regretting instead of forgetting with somebody else. Tanka Novović odvela nas je i u čuveni restoran Šansu, nekada poznatiji kao kafana Poslednja šansa. Stari Beograđani, a i ovi mlađi znaju, ovo je Šansa, Poslednja šansa. Zašto je značajna za ove, i za mene i za moje kolege, jer ova kuća koja je ovde blizu, u kojoj sam ja provela 40 skoro godina, mi smo znali, mi smo se jako lepo družili i znali smo da posle trećeg dnevnika obično, da odemo, nas nekoliko, da odemo u kafanu neku, ili smo išli u klub književnika, pošto je tamo isto moglo da se dođe kasnije, ili smo došli ovde kad je leto i lepo vreme, dolazili smo u Šansu. I nikad neću zaboraviti, često sam dolazila jer sam najviše radila sa Miletom Zdravkovićem. I onda Mile i ja, Mila kaže, idemo malo u Šansu. I onda dođemo u Šansu i kao na neko pićence, popijemo jedno pićence, kaže, možemo još jedno, ajde mi još jedno. A onda on stari listat pa kaže ovako, znaš šta, mora nešto i da se nabode. Onda mi tako naručimo jedno 10 ćevapa, pa tako polako mezimo, opet neko pićence. I tako se dešavalo često puta da mi ovde i dočekamo jutro. I to se često događalo, tako da je to bila kafana. Tu su mnogi dolazili, tu su dolazili mnogi glumci, mnogi poznati ličnosti i oni koji nisu bili poznati, jer je to bila jedina kafana u Beogradu koja je radila do ujutru, mislim, koja je, tako da smo mi volili ovde dolazimo. A blizu je tu i Madera, ali ne sada Madera koja je ovako velelepna i koja je uređena, nego ona stara Madera, jedna obična kafana, to je bila kultna kafana u Beogradu. Kafana moje mladosti, mi smo moji prijatelji, moje društvo je tu dolazilo. Skoro svakodnevno smo mi bili u toj divnoj bašti. Ona nije bila uređena, ne znam, ali je tu bilo, to je bila u stvari zvezdaška kafana. A pošto smo mi svi bili kao navijači Crvene zvezde, onda je bilo normalno da smo tu i dolazili. I tu smo dosta vremena provodili. Tako da je, ceo ovaj deo je nekako je bio tako deo tog mog, i radnog, dok sam radila i privatno, to je taj Taš Majdan, to je Poslednja šansa, to je ovaj Madera i taj klub književnika koji smo mi isto odlazili, ili on isto radio do mogo da sediš dok je hoćeš. Tako da je bilo lepo. Evo sad sam, posle dužeg vremena, ponovo sedim u Šansi i sećam se tih lepih dana. My baby don't care for clothes. My baby just cares for me. Mislim da je pre svega to je bio klub književnika, pre svega. Jer tamo su dolazili poznati književnici, poznati slikari, glumci. U to vreme nije mogao svako da dođe u klub književnika, nije mogao da dođe tako neko tek da uđe. Tamo su se svi poznavali, znali smo, tamo je bio čuveni Iva, pokojni Iva, i Buda koji je sad otišao u penziju. Oni su žive, mislim, bile legende i mi smo volili taj klub. Svi smo se poznavali u bilo koje doba dana, noći, u stvari noći, danju se nije ni radio. A tu su dolaze diplomate ili je bio čuven, on je van granica u Jugoslaviji naravno bio poznat klub književnika, ali i van granice su diplomate dolazile i tako se to prenosilo i svako kad dođe neko iz inostranstva je svraćao u klub književnika jer je bila klopa odlična. Drugo je, ti si mogao da odeš u klub književnika i kad nemaš para, pa kažeš Ivi zapiši tamo i onda Iva zapiše tamo, pa ti kad imaš ti mu platiš. Mislim, toga ne znam da li to još ima. Mislim, postoje li još jedna kafana u Beogradu. Po toj kafani je i nazvan tabor današnji. Na Kalinićevoj pijaci postojala kafana Tabor. Tu je dolazio recimo Libero Marconi, naš pesnik i mnogi boemi pesnici, književnici, jer je to kod, to je bila jedna, mislim, rupa od kafane, ali imala šarm jer je tu dođeš u pet ujutru, kafana radi cele noći, čitav dan, tu se pilo, tu se nešto događalo, tu se vodili razgovori, tu se recitovalo. Tako da, toga mislim, Beograd, nažalost, više
nema ni jednu staru kafanu. Ja sam počela prvo na radiju, jer tako bila u grupi i tu sam na radiju nešto radila još. Tu je bilo Pod Lipom, također kultna kafana, tu je bio Šumatovac. Tu su bile tako neke kafane koje više ne postoje. Ja ne znam sad u Beogradu da li ima neka stara kafana koja ima pravi šarm. Jer mene, ja ne želim da idem u kafanu koja je sva blistava, neonska svetla, gde sve kelneri padaju u nesvest, gde ja moram da pazim. Ne, obično. Ja volim karirani stolnjak. Mislim, tako nekako dobro. Možda ima ta srpska kafana još je ostala. I više, mislim da nema. My baby don't care, who knows? My baby just cares for me. Spikeri su po definiciji ozbiljni i odmereni, pa je mnoge čudilo kada našu sagovornicu sretnu u kafani kako lumpuje sa društvom i muzičarima. Pošto sam ja uvek radila ozbiljne dnevnike, uvek je ozbiljne emisije i vesti. I onda se ljudi, vrlo koji su me upoznavali u kafani, me upoznaju i onda se zapanje, jer ja umem da napravim štimung. Kratko ću samo ispričati, nekada je bila dodela onih nagrada za spikere Gordana Bonetti. Jedne godine je bilo u onom Lepenskom viru, tu smo se skupljali iz cele Jugoslavije, znači spikeri koji su dobili najviše glasova. Ja sam, međutim, mene dolazio je tada Gorbačov sa ženom i mene direktor Simpa zamoli da ostanem da vodim modnu reviju za Reisu Gorbačov. Ja kažem, Dragane, ali ja idem u Lepenski vir, moje koleginice su tu, mislim, nemoj, molim te, pre podne to će biti, daćemo ti kola, odvešćete. Sada ne, da ne dužim. Stignem ja negde popodne u Lepenski vir, dolazim na recepciju, a ona na recepciji kaže, slušajte Danka, ovde je zavladao mrak, tuga, eno svi sede, kaže, gore u restoranu i pate jer vas nema. I kad sam se ja pojavila i onako kao pobednik ušla, maknula i rekla, stigla sam, to je nastalo jedan opšti haos, veselje, sreća što sam ja došla. Jer ja zbilja umem da napravim dobar štimung i ja jesam bojem po prirodi. Tako da su ljudi nisu mogli da shvate da neko ko se tako bavi ozbiljnim poslom, da je u kafani nešto sasvim drugo. Ono što ja, moja priroda u stvari. Dobro, sad je to već više nije tako. Više malo i godine i vreme, više nije ni vreme tako, više nema tih. Mi smo umeli da se zabavljamo. Dobro, svako vreme nosi svoje. Danka Novović voli da kaže da je pre svega spikerka i ne voli da je drugačije predstavljaju. Danas se voditelji zovu prezenterima, a i kriterijumi su se promenili u izboru, dikciji i manirima u ovoj branši. To je to. To je moja kuća gde sam provela skoro 40 godina. Bila je to stvarno kuća, onako. Govorim o televiziji Beograd dok je bila. To je bila ovako kuća dobrih novinara, dobrih spikera, jer ja uvek volim da kažem da sam ja pre svega spiker i voditelj. A to što sam nešto posle malo naučila da budem i urednik vesti, dnevnika, to je već opet, mislim, ali ne mogu sebe da nazovem, kad mi neko kaže novinar, ja kažem ne, ja nisam novinar. Novinar je nešto potpuno drugo. Ali ja sam pre svega spiker i volim da me tako, da me potpisuju tako i volim kad neko kaže speaker. To je, danas to kažu prezenteri, ja kažem zašto bi bili prezenteri kad je speaker, tako sam, termin koji je već od kad ja znam. Ali je to bila velika kuća. Nažalost, sve govorim u prošlom vremenu, ali dobro, sve se menja. The tender love we used to share.
Prvo pojavljivanje naše sagovornice na televiziji bilo je vrlo uzbudljivo, sa svim peripetijama koje obično prate početke onih najboljih. Ta moja prva najava, o kojoj sam ja ono već rekla, 18. decembar 64. Mi smo na sajmu bili. To je bila sajmu je bila, to je kao baraka bila jedna, gde se u istom studiju se emitovao i Vesti, Dnevnik i snimale drame, muzičke emisije i sve. A gore na drugom spratu te barake je bila Vidikog. To je kao, pa da, u staklo onako jedna sobica. I ja sam tu dala tu prvu najavu, a pošto je to pored reke, pošto tu ima i buba raznih sve, moje prvo iskustvo je bilo mnogo smešno. Prvo sam imala neverovatnu tremu. Strašno sam bila imala tremu, jer je to prvo, je to čudo opšte da se pojaviš na televiziji. Prvo je imala sam tremu, drugo, taman kad sam počela da govorim i rekla jednu rečenicu, jedan put je rekli su stop, čujem, stop, stani, nije bilo tona. Znači, ponovo. Tamo kad sam potela da kažem nešto, vidim ja šeta se miš. Ja se plašim miševe, ošte mrzim sve što gniže. Ja sam podigla onako malo noge, tako da sam ja em trema, em taj miš, moje noge koje su podigla, znači neprirodan jedan položaj. Ja sam tu onako dala tu najavu koja traja jedno 2 minuta, uz mali osmeh, ono sve. Izdržala sam taj prvi ovaj, a bilo je još nešto zanimljivo, mene su dole u šminkernici očešljali pa me natapirali. Pa su me našminkali, tako da imam ja tu jednu sliku sa prve audicije, izgledam kao starije nego sada. I onda sam ja pre ipak ulaska u taj mali studio otišla, praščešljala tu kosu na tapiranu i naravno tad je bila, sad je pokojna Vera šminkerka koja me odmah dočekala i rekla, slušaj ti mala, ne možeš ti da radiš šta ti hoćeš. A ja kažem, pa Vera, pa ja imam samo 18 godina, pa nemojte sad izgledam kao da imam 30, a to je 30 je bilo, ona već stara. Tako da je to moje prvo iskustvo, što se tiče početka samog. You remember me when the west wind moves upon the fields of Bali. You'll forget the sun in his jealous sky. A završno je bilo kad sam otišla u penziju, niko nije znao i onda sam radila poslednje vesti koje su išle u 15:30, naručila kafe, neka pića, rekli su ko časti, ja kažem ja častim, šta je ti rođendan, ne rekao idem u penziju, onda je neka tamo počet su da plaču, šta plače, to rekao, pa ja idem u penziju, ništa. Pa kako nisi ne rekla? Onda sam doživjela nešto što je jako lepo, to znači da sam ja stvarno ostavila nekog traga tu i ovako, kao u odnosima sa ljudima. Ja sam, snimili su to, moj odlazak u penziju, ja sam dobila direktora Cveće. Onda sam, i šta se dogodi, ja sam uveče gledala Dnevnik. I na Dnevniku je voditelj rekao, divno je kad neko dočeka penziju u istoj kući, tolike godine i sve, i ja vidim mene na televiziji kako odlazim u penziju. To je bilo ovako za mene, prosto sam bila ovako iznenađena i ushićena i tako, hvala, to je bilo divno. I onda sam i poslao u restoranu, u tom Tabor, napravili ispraćaj. To nije niko doživao, što je ovako, stvarno, lepo. To je bio moj, eto, završetak ovoga televizijskog u ovoj kući. Ja sam posle kasnije malo radila nešto ovako, što je isto bilo lepo. Ali, eto, to je karijera jedna. Da pomenem da sam radila radila vojnu emisiju od jutra do povečerja, koja je bila jako popularna i lepa. Vodila Beogradsko proleće, vodila jedne godine Opatijski festival, što je bio za svakog voditelja, ovako, najveći. To je, eto i tako razne modne revije. Znači, dosta sam radila. Dosta jedna bogata karijera. Will you stay with me? Will you be my love? Among the fields of Bali, we'll forget the sun in his jealous sky as we lie in fields of gold. Tokom svoje retko raskošne i duge karijere, Danka Novović je sarađivala sa mnogim velikanima našeg televizijskog novinarstva i voditeljstva. Nije potrebno naglašavati, ali da ipak kažemo da je i ona naravno jedna od njih. Pomenuli ste Miću Orlovića, sigurno, nijedna, nažalost, ja sam to već izjavila, nažalost se još nije rodio
neki Mić Orlović, jer je on bio i glasom i stasom i svojim šarmom jedan jedini. Duška Kalanj, koja je bila speaker, ona je talenat bila. Znači, ona nije prošla kroz školu koju sam ja prošla i Vesna i Staka. Ona jednostavno počela tako, sasvim slučajno, i ona je bila jedna, ja bih ono rekla, speakerčina. Zbilja. Dobro, tu je bilo, onda je Mile Zdravković. On je, ako gledaoci se ne sećaju, jer odavno otišao sa ekrana, jer on je koji je objavio kad je umro Tito. On je bio speaker jedan tako precizan, tako čist. Ja sam volila da čitam, na primer, u to vreme da čitam govore, recimo Titov govor čitaš i kad čitam s Miletom. Ja sam znala da ja, a prvo to nije napisano, to je sa teleksa skidano, znači to pola vidiš, tekst pola ne, i samo ti donosu emisiju. I kad sam čitala sa Miletom, on počinje, ja nastavljam. On te tako smiri, on tako svojim nekim glasom. I ja sam to čitala po pola sata samo s njim. Eto tako, to su neki ljudi koji su ostavili. Dobro, tu je bilo i dobrih novinara u ono vreme. Tu je bila Milica Lučić, tu je bila Goca Suša, tu su bili Aca Đulejić, bilo je dosta njih koji, nažalost, svi nisu živi. Ali smo mi imali, za svaku oblast je bio posebno novinar. Ono što ja kažem da je vrlo važno da neko prati skupštinu, da drugi prati struju, treći prati, ne znam, privredu, četvrti. Moraš da imaš specijalnost. Jer ako radiš sve i svašta, onda si svuda polovičan. Znači, ništa nisi dovoljno u toj... Moraš da ti imaš temu svoju. Svoj sektor i prati. To je, mislim, danas toga više nema. Danas rade svi. Ovaj novinar se pojavi za ovo i za ono i za ono. Tako da je sve to polovično. Ja to vrlo zameram, ali dobro, mene neće niko da sluša i ne pita me, nažalost. Tanka Novović odvela nas je i na bulevar Kralja Aleksandra, koji mnogi još pamte kao bulevar revolucije. Tu živi već dugo i nikada nije želela da se preseli u drugi kraj Beograda. Povela nas je najpre na Đeram pijacu, gde gotovo svaki dan svraća. Ovo je pijaca Đeram, moja omiljena pijaca. I ja dolazim na pijacu, mislim, dva put nedeljno sigurno. Da imam vremena, dolazim i češće. Prvo volim da kupujem sveže. A drugo, imam tu svoje neke prodavce koji su toliko slatki, pa se malo popriča sa njima. Još te pijaca se kao mesto vrlo zanimljivo za tako, za neke razgovore. Imam tu svoju cvećarku, kod koje kupujem cveće, jer volim cveće za kuću. A onda se i sada imam bus karticu sam pre neki dan uzela, posle 10 godina kako sam u penziji. I onda sam sad obožavam da se prošetam bulevarom, koji je predivan, ili je širok trotoar, lepo izgleda. Onda svuda negde zastanete, pogledate po radnjama i onda ako sam se umorila, ako sam bila na pijaci, onda sednem na tramvaj, jer ne plaćam za penzionere. Ima još nešto, mada je opasno ići bulevarom, za žene pre svega, jer obavezno moram nešto da kupim, jer tako ima slatkih malih radnjica gde ja moram da svratim, barem nešto da uzmem. Tako da je zbog toga opasno, inače ne zbog drugih stvari. Možemo da se malo prošetamo kroz pijacu da vidimo, da vidite kako izgleda. Ja inače cveće jako volim. I kupujem ga za kuću, imam tu svoju cvećarku, ne znam da će... Evo ovde je moja cvećarka, dobar dan, dobar dan. Došla sam samo da vas, da kažem kako je ovo moja pijaca i moja cvećarka. Tu ja kupujem cveće za kuću ili kad mi za nešto treba, meni to naprave lepo. Čak se dogodi da neki put nemam para, ja dođem i kažem ja nemam para, meni cveće treba danas za kuću. Ja volim u kući da imam cveće, ili tako? Tako je, jeste. Da uvek bude lepo, jeste. Hvala, vidimo se ovih dana, prijatno. Ima dole jedna zanimljiva isto. Da kupujem ja salatu, da kupujem luk, čuvena Mira, koja je
preslatka jedna koja meni inače jako voli. Ima tu dosta, a već je malo možda i kasno. I sad, kako možete da kupujete nešto u nekom marketu ili nekoj prodavnici? Pogledajte vi kad to sve može divno na pijaci da se kupi. Evo, samo ćemo svratiti do Mirčeta. Zbilja volim pijacu, mnogo. Zdravo, Mirče. Zdravo, dušo, ma kako? Evo, došla sam da te malo slikam, da kažem kako ja ovde kupujem kod tebe. O, čekaj, dostanem ovde. Eto, molim. To je Mira kod koje ja kupujem sve ove zelenjiše, sad više nema, prodala je sve, jel' tako? Salate i razna. Miru, ja mislim da svi znaju na pijaci, da je ona... Eno dole su me snimili, eno dole kod razne. Jel' tako? Eto, vidiš. Tako da ja tu kod Mire sve kupujem, kad mi nešto treba. I došla sam malkice da malo, eto, obiđemo našu pijacu. Pa dobro sam, evo, malo vrućim. Kad si ti kazala da si loša? Uvijek. Pa bolje da kažem da sam dobro nego loša. I ja tako kažem. Jel' tako? I ja tako kažem. Hvala, Miro, vidimo se ovih dana. Bože zdravlje, da smo samo živi. Jeste, prijatno, čao. Pardon. Eto tako, to je, Mira je zanimljiva ovako. Naravno, svi, ima još tu dosta njih. Ima divnih tu rasprava kad se ovi posvađaju na pijaci, pa to je tako zanimljivo gledati, to je prosto... Na pijaci se sve događa, tako da je zbilja lepo. Eto to. To ima tu još, naravno, sada da ne obilazimo celu pijacu, ali eto, uglavnom je to. Ja imam tu svoje ideje, kupujem piletinu, pošto to najčešće jedem. I tako, pečurke, voće, divno. Svoju pijacu i svoj bulevar Danka Novović ne bi menjala ni za šta, kaže. Ja sam, kako sam došla u Beograd, znači to je stvarno, ja samo što nisam rođena u Beograd, znači kad neko pita odakle sam, ja kažem, pa ja sam Beograđanka, jer mislim, ceo život skoro tu živim, sve nešto malo kad smo došli, 52. treće. I uvek sam bila na opštini Zvezdara. I obožavam svoju opštinu Zvezdaru i obožavam svoj bulevar i sad živim u bulevaru. I ta šesta muška je bila, dok sam bila dole u Denkovoj bašti, gde sa Šumice smo počeli, polovina je išla u 11. u Beogradsku, koja je bila sa druge strane, mi kažemo to Vračar, brda, ali su nas je dosta išli u šestu mušku. Meni je to bilo blizu. I ja sam ostala i verna. I bilo je divno, kad sam se udala, moj muž imao na ovom Beogradu stan, ja sam rekla, slušaj, biraj Zvezdaru ili mene. Mislim, ili Novi Beograd, to je bilo ono. Tako smo mi menjali, iako sam ja već tu živela, naš napravi neko menjanje stanova i tako. Ja sam se ponovo vratila, vrlo kratko sam bila nekako meseci na Novom Beogradu i došla u svoj Zvezdar. I mislim, vezujem se za kraj. Neko se ne vezuje, ali meni je Zvezdara i moj bulevar obožan.